Dragi četvrtaci, dobar dan. Moje ime je Anita Perić, a današnji čas srpskog jezika za vas smo pripremile učiteljica Vesna Miladinović i ja. Potreban pribor za rad na današnjem času je sledeći: olovka, sveska i čitanka. Nadam se da ste se spremili za čas. Hajde za početak da rešimo jednu ukrštenicu. Rešenje ukrštenice je naziv bajke. Ja ću vam čitati pitanja, a vi dajte odgovore na njih. Sigurna sam da vam pitanja neće biti teška i da ćete znati sve odgovore. Prvo pitanje: kako se zove čovek koji vlada carevinom? Car. Drugo, koji deo tela je organ čula sluha? Tako je, uvo ili uho. Prelazimo na treće pitanje. Koja vrsta cveta ima trn? Ruža. Četvrto pitanje. Kako se zove doživljaj kada spavamo? San. Peto. Koji deo tela nam služi da gledamo? Koji deo tela je organ čula vida? Oko, tako je. Šesto pitanje. Ko nosi kućicu na svojim leđima? Puž. Sedmo pitanje. Kako se zove carev poslušnik? Onaj koji ga služi. Sluga. Osmo pitanje. Kako glasi naziv jedne knjige koju koristimo na časovima srpskog jezika? Čitanka. I deveto pitanje. Ko živi u zimskoj kućici od leda i glovu? Eskim. Pogledajte ova crvena slova. To je rešenje naše ukrštenice. Hajde da pročitamo. To je naziv bajke Ružno pače. Nadam se da ste pročitali bajku celu, kao što smo se dogovorili na prethodnom času. A ko je napisao bajku Ružno pače? Bajku Ružno pače napisao je Hans Christian Andersen. Andersen je danski književnik koji je u svetu najpoznatiji po svojim bajkama namenjenim deci. Andersen je rekao: sam život je najlepša bajka. Poslušajte par zanimljivosti. Jedna od najprestižnijih nagrada za književnost u svetu nosi Andersenovo ime. Disney je prve nacrte za crtani film napravio još 1930. prema originalnoj Andersenovoj priči Mala sirena iz 19. veka, ali prvi crtani film o Arijeli oživeo je tek 1989. godine. Baš zbog te bajke simbol Kopenhagena, glavnog grada Danske,
jeste prekrasna skulptura sirene na kamenu. Kip male sirene, prikazane kako sedi na kamenu, nalazi se na obali mora u Kopenhagenu. Kip je postavljen 1913. godine, a danas je zaštitni znak Kopenhagena i glavna turistička atrakcija. Poslušajte muzičku numeru Fanfare iz animiranog filma Mala sirena. Upravo su nas ove fanfare uvele u nastavak našeg časa. Šta znači prepričati priču? Prepričati neku priču znači svojim rečima navesti tačne činjenice i redosled događaja. Evo nekoliko preporuka za dobro prepričavanje. Prepričavaj jednostavno i jasno. Prati redosled događaja. Ne propusti važno. Iznosi tačne činjenice i događaje. Ne počini rečenice na isti način, istim rečima. Pre pisanja napravi plan prepričavanja. Napišite naslov Ružno parče, prepričavanje. Za početak, pre nego što krenemo u prepričavanje bajke, hajde da napravimo plan. Rođenje ružnog pačeta. Prve neugodnosti zbog neobičnog izgleda. Susret sa divljim patkama i gusanima. Susret sa strašnim psom. Susret sa stanovnicima siromašne seoske kućice. Seljak spašava ružno pače. Pače je među svojima. Prepišite plan, a dok prepisujete, poslušajte jednu od muzičkih numera inspirisanih ružnim pačetom. S obzirom na to da imamo plan prepričavanja, možemo da krenemo i u prepričavanje. Poslušajte kako sam ja prepričala. Ja sam bajku prepričala sažeto, a vi ćete nakon današnjeg časa da je prepričate opširnije. U ovoj bajci
pisac nam otkriva sudbinu malog pačeta koji je kasnije postaje labud. Teškoće počinju od samog rođenja. Majka Patka i svi ostali iščekivali su da pukne i poslednje jaje i da se novo pače pridruži braći i sestrama. Međutim, dolaskom novog pačeta usledilo je veliko razočarenje. Pače nije bilo lepo ni umiljato kao braća i sestre. Bilo je veliko i ružno, pa je naišlo na odbačenost i podsmeh. Nerazumevanje i neprihvatanje ga je nateralo da pobegne od kuće. Nadalo se da će naići na razumevanje i ljubav. Međutim, nigde nije pronašao toplinu, pa je veoma patilo i svuda bilo usamljeno. Jednog prolećnog dana pače je naišlo na jato lepih, belih labudova, čija ga je lepota očarala. Poželelo je da bude kao oni. Kada je pogledalo svoju senku u reci, videlo je da je i ono postalo prelepi beli labud. Shvatio je da više nije onako ružan i nezgrapan kao pače, već je sada prelepi mladi labud, čijoj su se lepoti svi divili. Bajka nam daje jasnu poruku da ljudi cene samo ono što je naizgled oku lepo, a da zanemaruju unutrašnje vrednosti. A lepota sveta je upravo u različitosti i u prihvatanju različitosti. Hajde da se podsjetimo o čemu se radi u ovoj bajci. To ćemo uraditi kroz pitanja. Ko je glavni lik u bajci, a ko su sporedni likovi? Glavni lik je ružno pače, a sporedni likovi su majka Patka, pačići, starija Patka, starica, mačka, kokoška, labudovi i deca. Po čemu vas ovi likovi podsećaju na ljude? Likovi iz ove bajke podsećaju na ljude po tome što govore i što imaju ljudske osobine. Na koji način je majka Patka protumačila neobičan izgled svog najmlađeg deteta? Pomislila je da je ono predugo leželo u jajetu i zato baš ne izgleda kako treba, ali ona se nadala da će se prolepšati kada poraste. Pronađi u priči mesto gde majka pače ne smatra ružnim, a zatim i rečenicu kad nije bila dobra prema njemu. Potražite ove rečenice u vašoj čitanci. Verujem da ste već pronašli. Reči majke kada se lepo ophodila prema pačetu. Pogledaj samo kako lepo vesla šapicama, kako se pravo drži. To je moje rođeno dete. I kada dobro zagledaš, sasvim je lepo. Reči majke kada se loše ponela prema pačetu glase. Bolje da te moje oči nisu nikad videle.
prelazimo na 5. pitanje. Ko su bili stanovnici siromašne seoske kućice? Stanovnici siromašne seoske kućice bili su starica, kokoška i mačak. Šta je ružno pače poželelo dok je bilo u kućici i kako je pokušalo da objasni stanovnicima ove kućice svoje mišljenje? Poželelo je da pliva i da gnjuri. Pokušalo je da objasni kakvo je uživanje plivati po vodi i zaroniti do dna. Ko je spasio ružno pače iz zaleđene bare? Seljak je spasio pače iz zaleđene bare. Kakve nevolje su snašle ružno pače u kući seljaka koji mu je spasio život? Od straha da mu deca ne učine zlo, prvo je upala u činiju sa mlekom, a potom u naćve pune brašna. Šta se desilo pačetu kada je došlo proleće? Pače je razmahnulo krilima, krila su zašumela, ponela ga snažnije nego pre i ono se odjednom našlo u velikom, prelepom vrtu. Kako se osjećalo i ponašalo pače kada je shvatilo da je prelepi labud? On se postideo od radosti, sakrio glavu pod krilo i sam nije znao šta se to dešavalo sa njim. Bio je previše srećan, ali ne i ohol, jer je imao dobro srce. Plan prepričavanja koji smo napravili i ova pitanja mogu vam pomoći da i vi prepričate ovu bajku. Hajde da idemo dalje. Da se podsjetimo šta smo naučili o bajci i novom času. Ovaj tekst je pod A. Dramski tekst, pod B. Bajka i pod V. Basna. Koji je tačan odgovor na ovo pitanje? Bajka, tako je. Idemo na sledeći. Koja rečenica predstavlja temu bajke? Pod A. Ovo je priča o odrastanju mladog pačeta koje je raslo obasuto ljubavlju i nežnošću svojih roditelja. Pod B. Ovo je priča o crnom piletu koje se pretvorilo u belog labuda. Pod V. Ovo je priča o patnjama mladog labuda koji se greškom izlegao u pačjem gnezdu. Razmislite, koja rečenica od ove 3 predstavlja temu bajke? Daću vam vreme da ponovo pročitate.
Tačan odgovor je pod V. Ovo je priča o patnjama mladog labuda koji se greškom izlegao u pačjem gnezdu. Treći zadatak. Obeleži brojevima od 1 do 7 tako da dobijemo redosled događaja u bajci. Sunce je veliko i ružno, jato labudova, pače beži preko ograde, patka leži na jajima, svoj među svojima, pačići dolaze na svet i surova zima. Ovo je 7 događaja iz bajke. Obeležite brojevima od 1 do 7 tako da dobijemo tačan redosled događaja u bajci. Razmislite. Hajde da vidimo da li ste bili u pravu. Koji događaj ćemo označiti brojem 1? Patka leži na jajima. Drugi događaj, pačići dolaze na svet. Pod 3, suviše je veliko i ružno. Četvrti događaj, pače beži preko ograde. Peti, surova zima. Šesti, jato labudova. I sedmi, svoj među svojima. Idemo dalje. Ko su likovi u ovoj bajci? Pod A. Pače, mama patka, baka, mačka, pas i labudovi. Pod B. Vuk, prasići, mama prasica, šumar. I pod V. Jarići, mama, koza i vuk. Koji je tačan odgovor na četvrto pitanje? Pod A, B ili V? Tačan odgovor je pod A. Peti zadatak. Mladi labud je znao cijeniti sreću. To znači da je sreću ostvario. Pod A. Lako, bez brige i muke. Pod B. Teško, uz mnogo nevolja, borbe i muke. Pod B je tačan odgovor. Idemo dalje. Priča u ružnom pačetu nas uči. Pod A. Važno je kako izgledamo, a ne kako se ponašamo. Pod B. Ne treba suditi na osnovu spoljašnjeg izgleda. I onima koji su različiti treba pružiti šansu. Pod V. Nije teško biti drugačiji, sam, slab i prezren u svetu, bez razumevanja. Šta nas uči priča o ružnom pačetu? Pročitajte ponovo odgovore i pronađite tačan. Tačan odgovor je pod B.
Ne treba suditi na osnovu spoljašnjeg izgleda. I onima koji su različiti treba pružiti šansu. Iskreno se nadam da vi niste imali ovakvo iskustvo kao ružno pače. Nadam se da nikada niste doživjeli nepravdu zbog koje ste se osjećali odbačenim. A jeste li možda nekoga povredili i zbog toga vam je kasnije bilo žao? Upravo ćete o tome pisati u domaćem zadatku. Bilo bi lepo da se ništa od ovoga nije dogodilo, da nikada niste doživjeli nepravdu ili da niste nekoga povredili. Ali, ukoliko ste bili u nekoj takvoj situaciji ili možda sličnoj, napišite kratak sastav na temu "I ja sam bio odbačen". Za devojčice će tema naravno glasiti "I ja sam bila odbačena". Napišite temu kako ne biste zaboravili. Sastav koji ćete pisati napišite ukratko, u nekoliko rečenica, a pokušajte bajku Ružno pače prikazati i u obliku stripa ili priče u slikama. Hvala vam na pažnji. Veliko zadovoljstvo mi je bilo što sam se nekoliko časova družila sa vama. Do nekog narednog viđenja, ostanite mi zdravo i dobro.